princ ovako mora da ima krunu, mora da ima plašt, čizme, pantalone, košulju i molim vas, nemojte da mi zamišljate nekog debeljuškastog princa. Kako se školam, molim vas, ajde, zamisli princa. Dobro mi je što ti... Mislio sam da je vole leđe, samo... Ne vole me leđe. Ne? Onda joj se odvezala perla. A nisi se odvezala perla, vidi, ti se odvezala perla. Nego sam se poklonila. Vreme da uspeš i gore. I druga deca bi da vidi. Ali se ti to meni smeješ? Pa tebi kad ti se poklonila. Ti se to meni rugaš. Jesi on to meni ruga? Ako je tako, ja onda odlazim. Važi, čao. I da znaš, neću više nikad da se vratim. Čekaj, misliš nikad? Nikad, a možda ni tad. Pa onda moramo svi zajedno da je mašimo. Ćao. Tako izdajic. A ja sam htjela da vam pokažem čaroliju. Čaroliju? Kako čaroliju? Fenomenalno! Fenomenalno čaroliju. Božanstveno! Božanstveno čaroliju, hoću ja da vidim tu čaroliju. Ne možeš. Zašto? Bio si bezobrazan. Sada ćemo tebe da raspoložim. Imam ja za tebe jedno samčiće. Jao ti! Ovako strane. Dobro. Ovako noži ruke. Jao i pretvorim njih u dvorske ume. Ma nije. Noži ruke ti zažvoljine. To je iznenađenje. Jao, iznenađenje. Što ja volim iznenađenja. Ja volim iznenađenja. Ajde, stani se sad. Ovo je jedna balska danska haljina, šivena specijalno u tvojoj meni. Ej, divno. Divno, ne smijem sad da gleda. Nemoj još. Zašto? Ima još jedan u svaku balsku dansku haljinu, naravno ide i... Jao, damski šešir. Šešir, tako je. Divno, fenomenalno. Jao, vidiš što treba da znači da si ti moja nova gorska luka i prethodno može se nastaviti, a sada izvoli radi šta radi. Znam da plešem i to balet. Balet? Da, hoćete da vidite? Vaše visočanstvo, poštovani gospodine prinče. Fina ova princeza. Ja, princeza Lepeza iz kraljevstva Šušomoni, voljela sam se upoznati s vama. Hoće da se upoznamo. Ali, šta sam ali? Prvo morate dokazati da ste dostojni ruke jedne princeze. Ja se izvinjavam, kako ona to misli ruke princeze, pa nisu toliko kockice, čoveče, nego tako da cijelu princeze. Možda
piše. Ako se pitate kako da dokažete sve to, odgovor je jasno. Svaki princip dokazuje Berlin tako što pobedi neko čudovište. Čudovište? Ne mogu da verujem, čekaj da proverim. Da, čudovište. S poštovanjem. Čudovišta, prodajemo čudovišta, velika, mala, strašna, smešna, razna čudovišta. Samo da za vas, danas su vaše gradu čudovišta. Kakvu sreću imamo, baš kad nam treba čudovište, pojavit će prodavac, pa molim vas dajte brzo hitno jedno čudovište. Ma nije dobro ovo čudovište, pa nije li dobro taj šeš? Zašto ne ćeš šeši, nemojte baciti šeši priču, šta radi to, molim vas, to je novo čudovište. Kako ću ja nikad nisam bio čudovište, ja ne znam ja šta bi, pa mislim ja kako ću ovako, jedan momak iz muzike hrana nam mu pokaže da slušamo neku strašnu muziku za borbu, onda ti uđeš, malo režiš, malo pretiš, uđem ja, pobedim ti gotovo. Možda da možda, ajde, ako možda. Predivna, prelepa, prekrasna princesa. Jao, što je divan ovaj princ. Šta da ne kažem, predivna, prekrasna princezo. U želji da pokažem da sam vredan ruke jedne princeze, ja sam se, eto, ne misleći ni trenutka na svoju bezbednost, upustio u neprostupnu borbu sa strašnim čudovištem. Jao. Pa ko je pobedio? Naravno, pobedio i sada dolazi stari belu kafu. Pobedio i sada dolazi stari belu kafu. Kakva crna bela kafa? Pa kakva crna bela kafa, ljudi moji? Pa ja moram da se spremim. Ajde, molim. Ti, princ. Ja, princ. Slušaj, moj princ je visok, lijep, snažan, piše najdivnija ljubav. Pa to sam ja, drugari, kažete da sam to ja. Sad kad dođe moj princ, pravi princ, i vidi tebe da se kitiš njegovim perjem, ništa ne rešava. Ako ćeš ti tako, onda ja... Šta mi je rekla? Ste mi ne rekla mi? Kog to ima da se jednom princu kaže? Samo, neće ti tako proći, ne, znate šta? Ako će ona meni da, ako ćeš ti meni, ako će ona meni da kaže, onda će jedno isto tako da kaže. Širibu! Širiba! Nek se stvori! Čarolija i ljubav! Draga princesa, evo nudim ti ovo čarobno srce, ako ćeš biti moja princesa. Jao, divno. Naravno da ću biti tvoja princesa. Čarolija stigao, što znači da je stigao i kraj. I ova naša bajka završit će se kao i mnoge druge. I živjeli su srećno do kraja života.